kompaniji je radilo u Beogradu i svi su zaista bili ženi tvojeg nastupa, tvoj nastupa. Međutim, poslednjih godinu dana sve Češi i Češici u Beogradu. Što to? Otko to? Sviđa mi se ambijenti da pevam gazni. Kakva je beogradska publika u odnosu na možda gastrobajtere i na publiku preko u dijaspori? Je li ima razlike? Ima razlike. Najbolje je beogradska publika. Jer ovde nema šta da ih sakupljaš. Kad odeš u Minhen, onda moraš da ih sakupljaš sa svih strana. Sa svih strana i je kao u Srbiji, prosto je naš narod tu i nije teško, mnogo lakše i mnogo više pratno. Ostalo mnogo si je poznat po noćnom životu, a tamo nije baš, tamo ne. Naravno, sve je to isto i u Crnoj Gori i u Bosni. Ili je to meni? Uglavnom je svud puno i svud svi sve pevaju, sreća moja. Evo, kažu da, ajde, sad je došao pravoslavno nove godine, ali kažu kao novu godinu i tako te neke bitne praznične dane se ulazi, uglavnom su ljudi sueverni, imaju neke rituale. Da li si ti sueverna i da li, evo, ovu novu godinu ulaziš sa nekim ritualima i nekim običajima? Nemam rituala. Gledam kako da se izbavim iz posla, sam mnogo radila nove godine i mnogo uopšte generalno zadnjih meseci i meseci i mislila sam da će to da se završi sa novom godinom i praznicima, međutim kako stvari stoje, ništa. Ovi moji samo dodaju i dodaju. Pa čekaj, šta ćeš da radiš s tim parama? Da vam kažem, ja samo idem i radim, ne radim ništa, ne razmišljam. Jedino što mi je još zanimljivo i što mi je, što me čini srećnom, to je da pevam. Sve okolo mi ništa ne čini, tako da nisu više puni pare. Jednostavno ja ne znam šta ću sa sobom kad ne pevam. A penzija? Penzija mi je taman da platim i to sada. Pa čekaj, evo, mnoge pevačke zvezde su dobile nacionalnu penziju. Ti si opet neko ko je u vreme, u jeku tvoje karijere važio za Sex Bombu, žena koja iza sebe ima brojne velike hitove, znači brojne humanitarne koncerte i da ne kažem u sve to šta još. Da li misliš da si zaslužila i ti to? Pa sigurno da jesam. Ja ispunjavam sve uslove za nacionalnu penziju, ali znaš šta, ja još uvek mnogo dobro radim, a kako stvari stoje, tako ću i da završim negdje na bini nekoj, tako da ima puno pevača koji mogu štapiti, a dobro pevaju i možda oni više trebaju te parice. A evo, ti si uvek iskrena, uvek otvoreno pričaš svemu. Opet, znam, sećam se poslednjeg intervjua kada si rekao da da ti je potrebna srodna duša. Ne dečko, ne partner, ne muž, nego srodna duša. Ima s kim da popiješ kafu. Nemam više vremena za srodnu dušu. Sad ste mi svi vi srodna duša. Još jedno pitanje. Da me čeka i vi koji me pratite ceo život. Ja bih se malo vratio na one pare. Da li biste možda pokrenuli neki biznis kao vaša koleginica Lepa Brena koja je otvorila sa čarapama? Na sve ovo što radim i zarađujem, samo mi fali još biznis. Šta će mi? I ovo, mislim, šta će više čovjek? Da, ali si ti pametno uložiš novac i ti si neko ko voli da uloži u nekretninu. Da li možemo da očekujemo možda još neku nekretinicu negde? A da nije Atina, Bukulja, Beograd? To nije Hollywood. Ja sam moje završio sva doma. Vidi šta će sa nekretinom. Treba ovo, treba to održavati. Evo, još jedno pitanje. Kada smo je pitali za duet, vas dve, to bi zaista bio pravi buf, makar bi pesma bila glupa,
bio bi pravi bum. Ona je rekla da čeka pravu pesmu da se nađe i da joj je želja da snimite duet. Kakav je tvoj stav o tome? Moj stav je da se snimi duet, ali mora da bude dobra pesma. Narodnjak ili zabavnjak? Pa pola, pola. Ona nek fura njeno, ja ću moje. To je sad mode, znaš. Da. Svako nek radi ono što zna. I da li je Bukulja najveći tvoj, što bi rekli, ukidač za sve? Kada želiš da pobegneš od svih, sem da te ne jure paparaci i da ne dižu dronove, da vide kako i šta radiš. Pa Bukulja me spašava. Inače bi propala dama. Evo, još jedno kad smo kod Bukulje, eto, praznici su i za nas, dušo još slavimo. Da li si zasukala rukave, šta si spremala, da li si bila domaćica ili prosto radiš mnogo i prepustila si sve drugima? I da nećeš da jedeš. Ja nisam ni videla Bukulju za vreme praznika. Inače sam ispostila ceo post za našu informaciju. Sa vodom prve nedelje zadnje, tako da o tim spremanjima i čudima to ćemo sad kad završimo večeras. Malo da se i večeras su svi došli ovdje da se dobro provedu, a kad ste se vi posljednji put dobro proveli, ono za svoj groš? Svaki put kad ja pevam, ja se dobro provedu. Hvala. Marija, moramo da muzika je krenula. Počeo je bend da svira. Evo, mnogi pevači kažu kao smučilo mi se da pevam svoje pesme. Da li se ti bi smučilo da pevaš više ono svaki put jedne te iste pesme ili prosto znaš da su tvoje i ono... Ne, moje pesme su uvek dobre. Svaki put kad ih pevam uvek mi se sviđaju. Iako ja uvek u drugom bloku ukradem malo pa i neku tuđu koju ja pevam. Znači ja volim od svih mogućih, jer ih ima ih mnogo, odavno je baš ono najteže i najteže. Hvala, hvala. Darice, Jelena Petković, čovjeka moram da pohvalim. Večera sam imao jaka konkurencija u gradu. Hvala. Sad svi po 50 evra.